I veliki pozdrav svima, ja sam Račko i danas ćemo pričati šta je to overclock, odnosno OC. Verovatno ste svi čuli šta je overclock i zašto se zove overclock i čemu služi taj overclock ili OC. Koliko niste, overclock služi da podigne performanse vašeg procesora, odnosno cijelog računara. Kako? Tako što dižete voltažu, dižete temperaturu, ali ujedno dižete i performanse vašeg računara. Recimo, vaš procesor radi na 3 GHz. I sada vi hoćete taj procesor, odnosno radni takt procesora ili frekvenciju da dignete na 3,5 GHz. Sad, od čega zavisi da li to može se digne na 3,5 GHz? Zavisi od samog vašeg procesora. Kako to? Postoje kod Intela procesori koji se mogu klokovati sa K sufiksom i procesori koji se ne mogu klokovati. Znači, procesori bez tog K sufiksa. Znači, imao sam ja recimo procesor i7-4790K, znači imamo K sufiks i to znači da se on može klokovati. Da nema taj sufiks, rećemo i7-4790, on se ne može klokovati. Kod AMD-a većina procesora se mogu klokovati, ali od čega zavisi taj klok? Taj klok kod AMD-a i kod Intela zavisi od ploče na kojoj se taj procesor stavlja. Znači zavisi od naponske faze, a također zavisi i od samog procesora. A također zavisi i od hlađenja tog procesora. Ne možete držati temperaturu procesora na 100 stepeni, već morate adekvatno hladiti taj procesor. Koje su prednosti tog overclockovanog procesora? Prednost je jednostavna i jedina, to je da vam radi brže i bolje. Kako? Imali ste procesor koji radi na 3 GHz. To znači da je radio 3 milijarde instrukcija po sekundi. A sad imate procesor koji radi na 3,5 GHz. Tačnije, radi 3,5 milijarde instrukcija po sekundi. Što znači da radi 500 miliona instrukcija po sekundi brže, što znači da je bolje. I onda imate bolji procesor za iste pare. Pa onda pretpostavljate, ako ima prednosti, mora da ima i mane. Šta su jednostavno mane? Mana je to što se greje, a zbog čega se greje? Znači, kroz procesor puštate veću voltažu da prođe i onda se ti tranzistori više greju. Što znači da će vam trebati bolje hlađenje. Znači, morate uložiti u bolje hlađe da biste imali dobre clock performanse. Što bolje imate hlađenje, to imate bolje performanse, odnosno temperature niža. Kada se procesor pregreva, to znači da će brže crći i ukoliko vam crkne, znači da nećete moći garanciju da izvučete. Zašto? Na svoj rizik ste radili overclock. Što znači da ni jedna firma, znači ni AMD, ni Intel, ni prodavnicu koju ste radili, ni servis neće reći da je to crklo samo od sebe, već se vi dizali previše voltažu i ono je crklo tih volti. I zato u ovom klipu neću pričati kako da overclockujete, jer će neko se naći pametan i radit će to i procesor će da crkne. Tako neće to raditi. I uglavnom, ljudi, to je to što se tiče overclocka. Nismo pričali kako se radi, već smo ukratko prošli kako se radi, koje su prednosti, koje su mane i šta je sve potrebno za overclock i šta nam overclock donosi kada se to odradi. I to je to što se tiče ovog klipa. Mi se vidimo u nekom narodu. Ćao!